Krevetići. Krevetići. Mladalačka ljubav. A gde su pokloni? Prvo moraš da duvaš svećice, mamice. Još jednom. A sad pokloni. Hvataj, daj je od mene, bako. Sjajno. Šta su ovo kvake? Nemaš pojma, ovo ti je za sklekove. Gledaj ovo. Divno. Nije trebalo tricepsa. Zaista. U redu, bako. Kupila sam ti papirnu knjigu o tome kako da napraviš papirne ukrase od papira. O ne, treba će joj večnost da otvori sve poklone. Svake godine ista priča, kaprica da umreš od dosade. Baš slatko, nije trebalo. Šta ti imaš za mamicu? Nisi je valjda zaboravio? Možda neku kovertu? Možeš da prestaneš da balaviš kutiju. Otvori je, mama. Lovica, kešovina, zelenbaći. Samo da šuška. Samo mi ova treba. Pa gde je ta prokleta lova? Smiri se, mama. Hteli smo jednom da ti uzmemo pravi poklon. I moja Karamija je brižljivo izabrala ovo. Karamija, jel možeš mamici da objasniš naš poklon? To je toplotni jastuk, pravi hit, stare dame ga obožavaju. Sakani me dodao za prijatelja, neverovatno! Daj mi šansu! Jedva čekam da četujemo. O ne! Šta da obučem? Moja odeća je totalno demode. Pa, mamice! Šik, žurka, ćao, ćao svima. Šik? Žurka? Da, to je to! Nauči me italijanskom šiku. Nema šanse, impossible. Molim te, strina. Definitivno ne. Molim te, inače ću ostati zaglavljena u ovoj porodici. Molim? Dio, mio, presmešni su. Hajde da joj ipak pomognemo, draga. Javite se kad stignete. Dobro, ali italijanska elegancija podrazumeva da si 100% žena od stila. Da, od stila. Izgovari to. Od stila. Ovo je ponižavajuće. To je za kljakave matorane. Znam. Vrlo šik. Voliš modu? Da. Moramo da kreiramo tvoj sopstveni šik. A, dobro zvuči. Pa, šta bi ih ulepšalo? Nešto roze? Treba ti full sređivanje. Hvala. Izvini, dušo, ali ti si beznadežna, bez imalo stila. Molim te, ulepšaj me za cakanog. Ko je? Ako si cirkuski klovan, nosi svoje trikove negdje drugdje. To sam ja, baka. Mogu da ti sredim kičmu. Moju šta? Kičmu. Ne boli me. Možda, ali ovaj toplotni jastuk će ti sigurno sprečiti bol u leđima. Ali ženo, rekoh vam da mi je kičma savršeno u redu. Trenutno. Čekaj malo, nisi me saslušala. Ovo čudo i vibrira. O, vibrira? Istina je da bolna leđa nekada samo treba malo prodrmati. Uzet ću ga. Mamice, nemoj da padaš na glupe prodajne fazone. Ne treba nam ništa, hvala, doviđenja. Jastuk za kičmu. Upravo si, ovaj caka nije pravi dasa. Zašto mi odmah nisi rekla da je u pitanju bogati mladić Karamija? Dečak je u stvari baš briga, da li imaš stila? Ti treba da imaš ragazzo stav. Odličan stav. Odličan stav? Tako je, vidjet ćeš, lako je. Zača se nauči dušo, spremna za đuskanje. Evo, dušo, probaj ovo.
Ali frizura mora da ti ima eleganca i sofisticiranost. Ne moje pramenove. Perfetto! Skoro da počinješ da izgledaš lepo, Evero. A sad oči. Stav koji kaže ja sam bitna. Sredit ću ja tebe. Brada visoko. Ponosi se sobom. Spremna? Idemo? Hej, mali. Neverovatno! Ovo je strava. Kuc, kuc, kuc. Sigurno će da odlepi. Rekao kuc, kuc, kuc. Opusti se, mišićava. Za stil je potrebno vreme. Toplotni jastuk pravi hit. E pa ova stara dama nije impresionirana. Kakvo đubre. To je dečko koji se sviđa Kaprici. On je baš taj tip kome se sviđa sve što je hit. Hitmagazin.com. E, tako. Prodaje se toplotni jastuk. Pravi hit. Obavezna stavka za modern dom. Mekan. Vibracije zagarantovane. A sada pohrlite budale. Strina Brzana, Cakan je odlepio za snimkom i fotkama koje sam mu poslala. Stvarno? Nego šta, skroz se zaljubio u mene, rekao je da mi šalje neko iznenađenje. Divno. Zovem te kasnije. Pazi se, voda je mokra. Plesavi moj krempitiću. Šta je ovo? O, promenila se izgled, Kaprica. Izgledaš fantastično. Šta je ovo? Šta je šta? Tatica ti je zakrpio farmerke. Pravi si majstor sa iglom i koncem, dragi. Hvala ti, krempitice. Čuvaj, pada kiša. Namerno sam ih isekla da bi izgledale cool. Nije ni čudo što nikad ništa ne razumete. Svaki dan nosite jedno te isto. Potpuno ste demode. Mrzim vas sve. U ovoj porodici niko ništa ne kapira. Idem da popričam sa njom. Totalno ne kapiraju. Mislim da treba da se ocelim, zar ne? Samo sekund. Šta hoćeš? Bebice moja. Kako si me to nazvao? Pa moja bebica. Jel ti ja ličim na bebu? Pa ne. Jel ti ličim na malu devojčicu? Da. Ja sam žena, nisam više mala devojčica. Jel je razumeš? Od sada pa nadalje radim šta ja hoću. Šta smo ono pričale? Mladačka ljubav, mladačka ljubav. Znaš, morao sam malo da povisim ton, ali mislim da ju je to smirilo. Sigurno jeste, krempitiću moj. Kaprica, možeš li da utišaš to malo?